pisalo se dosta da se razvodiš. A to su, preneli iz turskih zapravo jeste, medija. Pa, jedno vreme su naši pisali da se razvodim, pa sa Turci pišu da se razvodim. I da ne prvo su naši? Pa to davno su pisali da se naši da se razvodim, pa je to prešlo u Tursku. Pa sad, kao virus, onako, vrlo sad ide odivno. Sirija, pa dalje ide tamo ka Rusiji. Da, i sada razvode me puno puta. Tako. A da, dobro, ali kao i pre toga ste lepo ovo sredili. Mislim da od toga nema ništa, naravno. Da od toga nema ništa, da. Pa ste morali demantujete, jer ja, koliko sam čuo da su turski tabloidi čak i nezgodni dosta naši. Vrlo su nezgodni i napadaju sa svih strana. U principu svuda su te televizijske ekipe koje te jure, gde god odeš. Gde Zato god ja kažem, si... kod nas još je okej, tamo stvarno budu u žbunju. Da, budu svuda i uglavnom, mislim, prate ljude po shopping molovima, onda mestima gde se okupljaju, restoranima, ispred restorana i znaju otprilike gde izlaze ljudi koji se bave tim poslom koji ih njih zanimaju, tako da to je uglavnom. A šta je sad bio povod? Šta su sad iščačkali bili za vas dvoje? Pa ne znam, to je jednostavno kao krenula ta priča nekako. Jeste bili razvojeni neki duži period zbog posla ili on snimao s nekim nešto, verovatno? Ne, nego sam ja sve više počela da postavljam na Instagram svoje slike i onda kao zašto ne postavlja slike samoustavom. Međutim, mislim, to je moraš stalno svaki dan ili svake nedelje makar jednu fotografiju sa suprugom da podeliš, a to je moj lični Instagram i ja sam više promovisala svoje nove pesme, onda promovisala taj rad na albumu, prijatelje i onda su se tu zbunili. Ako toga, pa to jeste. Znači moraš da se slikaš više sa bračnim partnerom. Ja se još slikaš se ti, to je jako bitno. Pa ne, ja generalno ne slikam ništa na Instagramu, mrzi me. Znači eto, to je bio razlog da počnu da pišu. Dakle. Da, to uglavnom to. Ne postoji drugi. Znači, jeste morali da se oglasite kao... Onda smo morali da izađemo i da se oglasimo kako se ne razvodimo. I ste se slikali za Instagram. I slikali smo se za Instagram. Sa papirom ne razvodimo se. Da.